Ćao, Alex. Ćao. Kako se osjećaš? Jel ste slegli u utisku sa finala? E, osjećam se fenomenalno. Pa jesu, slegli sam iz utisci. Evo... Prelepo se osjećam kada sam ušla ovdje, gdje sam provjela 10 mjeseci. Da. Neki lep osjećaj baš. Mala pauza je bilo. Da. Da li si zadovoljna svojim plasmanom ili si očekivala više? Iskreno, kada pogledam generalno, ja sam smatrala da ću ja ispasti drugi, treći mjesec već. Da su i drugi to nagađali, ali sam zaista prezadovoljna jer biti osmi u superfinalu gde je pošao mnogo takmičara je za mene veliki uspeh i zahvalna sam se uvijek. A kako si zadovoljna pobednicom? Nadicom? Da. E, iskreno, meni je to super. Zdravo. Ja Nadicu baš volim, ona je meni draga. Nas dve nismo imali ni svađe, niti bilo šta slično tome u zadruzi. Jedino što me povredilo nešto kada je rekla da ne bi volila da ja budem ćerka zbog neke moje prošlosti, ali ja to njoj ne zameram, volim ja Nadicu i svaka je čast. Da li postoje možda još neke stvari kad ste povredili ili razočarale, kad si videla neki snimak kad si izašla? Moram da budem iskrena, ja izbegavam da gledam te klipove, sad ta ogovaranja, ja uopšte nisam pogledala nijedan svoj klip na YouTube-u, niti želim da gledam. Jel planiraš, ne? Ne, ne želim. Najmanje ni da čitam komentare, ni to ne želim. Ali koliko sam vidjela po Instagramu sad i tako to, ljudi generalno imaju lepo mišljenje o meni i to mi je zaista drago. Zato se strahovalo od susreta sa majkom, da li ste popričale sa kojim su utisci, sve ona kaže? Popričale smo, pa ništa, meni mama ništa ne zamera, jedino što mi je rekla da sam previše dobra, previše lakoverna i da mi je to najveća greška, što je upravo generalno ja to smatram za sebe, dobar i glup su dobra, tako da, to je to. U jednom trenutku si se pokajala što si iznela razne detalje iz svog života. Yes. Razmišljala sam o tome kako ćete ljudi gledati posle svih tih priznanja, da li se kaješ i dalje ili... Kajem se, samo se kajem zbog toga što sam dala za pravo ljudima koji nemaju ni malo ljudskosti o sebi da degradiraju osobe pričajući o njihovoj prošlosti. Kajem se samo zbog toga što sam njima dala za pravo da pričaju takve stvari o meni. A inače ovako, da se kajem, ne kajem se. Primetila sam da me niko napolju nije ni osudio zbog moje iskrenosti i eto, mislim da je prava stvar što sam bila iskrena. Pa, što kažeš na zubog Maje Janjuša, Takija? Da, jo. Ti si ispratila? Da, jesam. Pa koliko sam... Bila sam tu na Rajskom ostrvu kada se to dešavalo, napolju nisam ni gledala klipove, niti bilo šta. Dobro, generalno, ja sam rekla i Maji tu noć da ne treba da bude ljuta na oca, da je on kao otac koji njoj sve pružio, stao na njenu stranu i to je sasvim normalno. I ja kada bi, na primjer, bila u njenoj situaciji, pre bi stala na stranu oca nego na stranu Janjuša. Pa, mi nismo bili u kontaktu ni u zadruzi, tako da smatram da je potrebno da budemo u kontaktu ni na zadruzi. A šta kažeš na komentare ljudi da si mnoge stvari radila zbog realitija? Da, ovi zadrugari, gledala sam to, da. To mi je izašlo nešto po Instagramu. Pa dobro, znaš šta? Mislim da su trebali da budu mnogo aktivniji i mislim da su trebali mnogo više da komentarišu dok su bili u kući, a ne van realitija. Smatram da ne bi ispali pre mene, tako da apsolutno me ne zanima neko ko je dobio M kada je izašao van realitija i da priča neke stvari koje nemaju veze s vas. Kada si možda ispratila pomirenje Tara i Šale, šta mi ćeš o tome? Malo pre mi je to iskočilo na Instagramu. Ma šta da kažem? Ma strašno. Sa čovekom sam pričala danima o nekim situacijama i govorila sam mu i on je govorio ne, ja neću. Ja kažem, razmišljaj jednom u životu ispravno, budi jednom u životu realan. Ja volim Ivanu, meni je žao zbog svega i tako dalje. Ja ne mogu da verujem da je Tara mene odradila, da mi se smeje. Sam ja bio dobar prema njoj. Ja kažem, okej. Međutim, on kako je nju video, on se poljubio sa njom, to sam videla malo pre i šokirala sam se iskreno. Nemam komentara, dno dna, eto, samo da je u poslednjem periodu u zadruzi si bila jako blista sa Matarom. Jesu. Da li možda tu postoje neke emocije ili samo drugače? Pa, da, Matora je izrazila neke simpatije prema meni tu stolom. Dobro, Matora je se sviđa svaka moguća devojka, ja to ne shvatam ništa ozbiljno. Matora i ja smo drugarice i tako će i biti. Mislim da će na tome i ostati. Iskreno nismo se ni čule nakon mog izlaska. Niti sam je videla juče, tako da razgovarat ću sa njom samo prije 10 sekundi.